que creo soy de los rally. A la verán esas pruebas. Este. Что ему? На. Ты чё? Алло. Алло, на тебе маму. Mi sento radi. Allora, è una cosa non si. Come è una cosa non si. Tutto il braccio falsi. Facciamo pubblica. Io me il radio. Ora ecco c'è giocata la tata mora non tutto. Ne c'è basso sha la sa c'era questo mal. Hai detto tac mal dopo. Non mi sto vedendo. Cioè no. Allora c'è un palzetto. Pozdra, braću. Hvala ti, Selak. Ajde, ja sam live, ako se posjećujemo. Hvala ti. To je to, ja mislim. Как все люди, что имя? Хана за лайк. Что? Марко, как уж игра то играть, после гейма лучше поиграл. Alo. Je. Ja, ma zvao me toks. Alo. Ušao mi tato, stop, da ja ukazim. Kaže tato. Važim.
Tutto, tutto, non sono stato il sobby, è stato già chiesto da prima a casa. Ho dimenticato il sobby, io non mi cruscio, visto i suoi avvisi, da questo, però non c'è prima di usare, bisogna di usare la frase. Ecco, va a scena, poi usco il clave, va a scena. Sì, così mi ha dovuto entrare, come è dovuto entrare, sono smesso di usare, mi sto venire. Ah dai, bratte, uno internet, che ne guarda, ho gasto internet. Ne ha corso, non lo gasto internet. Ne esci internet. Cioè, che viene sto tracca di auto. Si può parlare, le cose, senti. Non devo fare nemmeno. Allora, ne merita poco stream. Ho detto tipo frutta. Io. Jo, kurde. O, mora, to je klipa. Máš ještě raz to, co jsem dělal. Efendim anne. Ne var? Se mi vedono, cioè, se mi vedono. Cioè, se mi ha lì pure. No, poi. Ora non posso dire. Se la cai uggi, la cai, la cai. Ti ha avuto la fala, mi. Ciao, sta. Oh, ne direi. Fala, se la cai. Jo, za putin galo, kde mám musím jít, to nech mě dík. Kde je no kobylka, kde je kde? A měl? Měl. Čekaj, pusti na 6 sekundi, brate, se sveći bolj u nas. Imam na fonu, na brzo sam tu. Kuć. Neće. Jeste glasno to se čuje? A? Jeste glasno čuje? Da. Tastatura. Da. Ali ja sam se smanjio. Nemam prigušivače. Prigušivače? Da. Da ti čuješ ovo, djelak? Čuj prigušivač. Pa i tu, tako te pozdravio. Ko? Roki, kro. Pozdraviti nje. Pot njegov teret.
Dobro. Rekao da će te banuje. Dobro. Prvno su. Ne samo ložiti. Nije odmah sve što si je blago. Zajebao se momak. Tako. Ja tebe tražim po cijelom. Ajde, ofulo sam, brate, jebi ga. Kako se ne naviknem na miše, jebi ga. To, mačko. Mislim da će sve zaboraviti na barrel sprayanje. Kako miš? Ovo je... Biće mi easy, ja? Ma, di će ti biti easy, si normalno. Dok ti ne namislim da ti biće... Iaaa... Rip, jebi ga, nije ni čudo. Dobro si me setio, ja zaboravio već. Mislim, ono, bolje se spremio, mislim, možda, brate, sa barrelom, ne znam, nisam siguran. Na sve ti je sensitivity. Ali jebi ga, brate. Nemam stari sensitivity. Eno, ja ne mogu da bijem lik. Dosta, brate. Kaj mi je sensitivity. Shit. Ima na laži, prvo da mi inči. Pa nema veze, možeš misli, brate. Mi je žao samo što ti nisi, brate, live ili klip o sva ne tvoje kompilacije, da ti preigrao. Na kakvi se na kilo ovo imao, brate? To kakvi smo ja i ti imali, ja sjećaš, ne? A što šta smo ja i tu nam je, znači, bukamo bio dan. Igramo ja i Stanić. Igramo mi je Rangel, brate. Stalo među prvima. Druže, ono imamo oko 5-6 kilova. I dođemo, a ne se kući, gdje su li koji kućni. Mi dođemo bez veze, rekao, bacit ćemo bombu, možda su unutra. Ne, ja rekao... Ja bacim bombu. Ne, ne. Kaže, bacit bombu, možda su unutra. Ja kažem, da, da, da. I ubijem ga. Ja rekao, ono, držim bombu, trčimo. I vrnamo ovdje puća, imam neki osjećaj da stule. I ko ja rekao, bacimo bombu. I toksik odmah za mno, bam, i oba dvojicu i ubijem. Selak, eto, brate, ajde, lajka, jako nije problem. Šta bojiš? Jesam još i... Hvala, brate. Imaš više FPS-a nek ja? Ne, ne imam. Koliko imaš, što se zove? A sad, za ovog trenutu. A njemu nije loka, to je loka. Kome lokano? Nije ni meni loka. Meni je unlimited, mislim ono. Preko čega streamaš, preko grafike, a da, grafike. Koji su ti rešavanje? Sve H i jedina tekstura ultra. A da debil uzme naša porušavanja, stara bolje bi igrao i bilo. Pa ne znam kako idu. Pa koji korak i kom ti ima? i3-9100 i GTA 1063 giga. Pa to nije loše, dobar je. Mislim, kako je loše, predobro je. Po meni, meni dobro. Svijena ne igram ništa, ono, naš. Cyberpunk, dobra, to mi se ne sviđa uopšte igrica. Pre bi Tetris igra. Ovaj komp mu je kupila fake majka. Pa, kao sam, nije mačeha. Jeste, vjerovatno, da. Nije prava mama, ali... Da. Fake majka. Ovo troje ljudi gleda, ćale, brate, desi ćale je. Pišem što četak. Gdje si stole, stare? Čao, na aparatima, šta ti je? Zazivan, Bojana Stanića, 1-1 u PUBG Lite-u, FPP. A daj, beži, bre, ne znam da FPP igra. Znate, čuti, gliser ide. Gdje se da ovaj spray? A to motor, ja mišljam to gliser. Znači, ubio bi ga, ja kažem.
tako lajkom ne. Čelak, jel se sjećaš ti kad smo ti gledali pravoga? Hoćemo krenem pravoga malo, a? Hoćemo. Kad imam novo kamp. Ja, skuđu. Čelak, znaš da je dobio, znaš da je dobio ban. Kuma, mu zato. Mislim. A 72 sata ili? Da. Pa što je to ništa? Ja sam dobio 4-5 puta. A što? Razlog? Pa razlog ubije danu i onda pita. Ako igra dobro, odigraš 5 mečeva dobri i sa preko 10 kilova i dok ćeš ban garan. Pa ti peći, mati. Pita je Roki, ja idem kao mi Sanštok, ja idem solo, pušam, kogod zapute ja ga pušam. Ima ono za nikog sam imao 15 kilova. Meni je maks oko 9 kilova, ja mislim. Ali ovak po gameu 2 kila, 3 i tako. Da, vin, ali ja dobijem ban. Po 2-3 kila, ono, 1, 2-3. A, ne ostaje na rankedu. No jebih. Koliko je tebi? Pa ja to ne bi imao jedan. A da mi veruješ da je meni, koliko je meni lakše, nije lakše nego koliko je meni u stvari čudno u lojtu kako kretne to. Jer nisam igrao dugo. A, dok se pogledao sam ga izgađao na motoru ovog lika. O, ti izgađi pa se ti dao. Ti joj, još sam ga pogodio na brdu tamo. Kad je ošao. A daj, brate, kao sam ga izgađao ko kjera, nije umro. Najveće. Pa kog ti ide trenula, star ti? Ne znam. Pravi. Aaaa, ne znam. Prvo mu pojasni šta su fremove pa ti reći. FPS-a. O, ček, Lika, šta se kada sam? Neko, kad je moj, da je moj dosta držav. Max mi je ono, 120 pa pada, ako je unlimited. I onda jako frame dropa, brate, ne mogu da lepo igram. Ali i Loka na 60, ono, okej. Pa da, malo manje grupa. Ne malo manje, nego dosta manje. Al znaš što je tebe jebe, tebi procesor na 100% kad igraš. Da, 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 da. Pa da, zato je dropa. A tela? A sve te da sad ti priču kao da meni dropa FPS tako neko u nekim igrici mi to. Da. A sad mi zašto ne dropa? Grije se nešto. Ne znam, lupa je FPS. Imao sam kupa, mislim nije baš do toga, ne vrem da imao sam pare, koja ta stika, imao sam pare na da stika. I ovaj, kog zove. Da, da, da. I još tu, i još mi radio, i još mi radio bol se trem džin. Da, to ti je ko ja u kompu držao se. Sve je otvoreno i pored, ja se deću stavim. Pa skinem brate afterburner ko ja sam. Aj, znaš do čega mi još malo izgleda možda frame dropa? Zašto ja koristim kao TV za monitor, kontaš? Ne koristiš? Ja stavio TV za monitor, kontaš? Koja je rezolucija, nema veze? 1080. Pa nema veze. Moj monitor, tako bok. Pa da. I kao zašto 60 Hz ima, pa zato kao. Pa da. Pa možda si igra na tom kompu kad je digao sistem i malo ove stopne. Zamislim da imaš kont pa za 8 stada zvuk ima malo manje. Da recimo 8 stada, gdje imaš ono setup, gdje imaš ima nekako od 120. Ovo je kako žele. Kult će ovaj ti. Toksik. Kult i setup ima slušnice koje su 100 evra druži, imaš ono. Sve. I ono, ti igrao si pre sa prijateljima i prasne živaš igru. Ja sam oko 500-600 za moj, ono, ali plaćam ga. Ja nisam sastavljao dijelove, nego sam ga ja cijelog, razumiješ uzo. Da. Tako i Matijaj. Uzem prebrka vam komplik i ne igra igra. Dok ne igram, ti igra 5M sam. Na kom serveru igram 5M? Na Panami.
No, lajka, ja mislim. Mm-mm. Ne vidim što je kod igra. Ja ga nisam vidio nikam. Ja igram na Falconu. Ali ne učitava mi nešto ni aute, ni teksture, ništa. Nešto me počelo zezat. Internet ili internet? Da, da, internet. Gotovo. Čekaj. Nema, ti si u sve rekao ono kao ovo je do hard disk, kad učin je stalo sa free upper. E, on je upper otvorio u roku sekunde i malo više, ono je manje. A nije, ono je meni, no, kad je ono, evo sada vidim. Vidim, odmah, ali to je neki bar. Da, ali ono bura, ne znam kakav hard disk da kupi. Nije tebi ono, to je bilo internet. Ja znam da imam dobar hard disk. I pre mi je bilo da ne propadam uopće. Ja sad uzimam još malo novi net, još malo. Kako si sada na desku krasu kako smo si urili kodan, pa ne propada. Da. Još malo novi uzimam net. A vidiš, ja sam tad propadao kad naguram 400, ja propadnem. Jer ne može da niti stavio. Ma, sam naguram 50 propadao. Ja vozim. Ja vozim 330, propadne mi, 350, tako i propadne mi onda. Jebi ga, brate, ne možda ti ne propadne. Do interneta. Internet, sigurno. Znaš koliko je onako, brate? Da. Ošti ima da settings dobra za light? Na šta je sve na ovu tribolicu puro? A, onako kao, kaže. Samo smanji shadows, ja sam smanjio shadows. To je nisam, ali kad igra... A lepa je, lepa igrać ovako. Utro... Pa da, nije lepo. Na ultra je dobra gleda. Pa i na high, vrate. Ja mogu na ultra, ja na high igram, da. Samo teksture ultra. Pa ukoliko mala zona, sunce ti poljubim. Hatinh, a ne, brato, mrzim to mjesto. To ne napraviš ovaj overlay. Šta to? Na stream. A ja koristim običan OBS. Kako miš, pojasi šta? Pa znaš onaj okvir oko... A, imam, nego neću da koristim to. Imam ja svoj, napravljen. I piše ispod Johnny, neću to da koristim. Znaš što, ovako mi je bolje. Možda budem pravio, vidjet ću. Mislim, imam već, ali ono, onda ga uzmem. A mrazim ovaj Hatinč, brate, mrazim ga, znači mrazim. Ovo je najgora zona, jel? Kad te... Koji je to ritam, ritam da te pijem? Ti je toksik neke napade imaš. Pravi. Koji je to ritam? Toksik, ne znam da je me završila zona u Hatinh, a najgore mjesto po meni. Šta si rekla? Hatinh, najgore mjesto po meni. Tu mi je završila zona. Ma ko tebe? Nema kreć, najjače, pojene kreć. Joo! Nek te pojede, ne veš. Ucrko da Bog da odgladi me, sanio sam. Au, nemoj me hejtaš, plakat ću. Tata, viš kako me hejte. Tata, hejtaju me. Ja sam se ja posepo. Viš, on igra Firenze, već sad. Kola pokazuje sasvim naš, dolazem u tata, u sred live-a, hranim ga. Tu je stanica, nemoj tata, ne mogu ni da zinem, nemoj, ne, da to ga napljuka. A ne, brate, nego ono da probam, a neću, brate, nisam gladan, razumeš, ne mogu da zinem, brate. Samo probaš, moraš, a to... Ne mogu da probam, ne može. Čuti.
Ja, sam retardinjoš. Ja, ubio me drugi, šta stojim u mestu? Toksiko šlajta. O, jesi, kaj šta ti lup ubio? Pa znam, zašto ja debil stojim nasred prozora i natežem bombu? Pa kad lup? Sweep Johnny, nemo da ti invajtam. Pa je niti ja leasing, čekaj da je restartam lobby. Zabolim, gled sad ovo. Aha, evo ga. Zdaj, saš moć. Nisam ni restartao, nego mi nije još učila, ali bi zbog interneta. Sve lak, znaš ti kako oni kažu, no niko usulen. A lak je jedan, nas je više. Ajde, ok, sad moš invajtiti. Neću koliki debil moraš biti legenda. I da kažeš što je veliko. Už jdi? Aj, aj, može, može se lak. Ma nega sam na obojima, bram. Nemoj, ajde te ulaši, čuti. Kak zove, BF, P je crca selak, najjače. Donja crca 69. Eto sti, BF, P je crca toksik, donja crca 69. Da, isto i tako njemo, BF 5 minus. To mi je ovo našto napravio sam. Nemoj da vlađi, ja sam ti napravio bug, bugga. 1, 2, 3. Pa to je čaj. Pa znam, ali sam ti ja pravio ime. Pa da, ali kažem to ti napravio. Ja sam napravio nisam. Nemoj ime, bug, bugga me nije Andrija Stavaković 06. Najed. Andrija. Ajde, sad vas kupi kompjuter brže, mati. Nemoj da ti toksik mora hejtit. Zbog maila, ono, ne uvek je to. Moram, znaš da ono verifikujem. Jaa. Toksik će umijen game-a, najjače. 44 saba, brate, podigao se još malo. Još 6 sabova i morat ću 12 sati live. Diže ti se, diže ti se. Još 6 sabova i moram 12 sati. Ala, šećera. Ajde, znaj taj. A da je puno malo 12 sati, a? Za 50 sabu. To ti je sam. Meni fali jedan sut. Za koliko? 50? Budi ti mu donja kao ja i selva 21 sat. Da. Ali bez ikakvog razloga, samo što više igraš. Ne mogu izdržati. Tako da ti... A ne, idu vrati se zbaga nam, šta je samo što preredi da stisnemo. Oh, ne, pa smo mi već redi stisnuli. Ne, zbog interneta da mi redija, sad čekaj. Evo, ne iza mi redija. Pa, kupi si kompjuter. Kupiš brate novu grafiku, AMD-ogu i uvek radi. Dobro, sad mi zabu pubuk. A, brate, a internet mi, brate, ono nešto, stani. A internet, brate. Dobro, nemu sad da redijem. Nemu da redijem, ni ništa. Alt F4. Ja sad ću opet ući. Jel tebi dropa u primar kad uđeš u smog? Da, da. To ti je Nvidia graf. Hejter, pičko malo. Kako meni, ja nemam možda 30 FPS-a manje. Ja uđem, brate, u smog, ono laga, brate. 20 FPS-a. Ali znaš kako se onda kaže, kad se tako laguje? U pikom pisu. Neću. Dobar je live, ja sam da ga update. Još si skuran, Selak. E, Selak, ne kejtli da nisi do pola godine PUBG. Aha, što sad? Čeva, brate, igro PUBG ima godin dan. Ima više? Ne. Ima. Nema godin dan, kako sam mislim. Znaš kak ti nam pravi, a skužu akamo smo ne? 2019. Šta, uzo si tako neki šojka, jednog... Glavo, ne ide mi učita zbog neta. Uzo da bi se ovo dao kada mi radio na prošlom kompu. Kako ti radilo? I radio ti je. Radio mi 50 FPS. I plena. Neko nema ni toliko. Da, da. Neko jače mjesto ima 20.
Mene poslije, traje neki skreše cijelom 10 dana je bolj star pjesma. I da će mi se pomoći sve. A previše zahtevna igrica, iskreno. Ma nije, nego nemamo mi kompjuter. Men rikno ram, ja nisam ih kontan. No, ne veram. Šlaut koji ga pravi, pa bi bio ono bruto. On igra Valorant, pa je pa. Bio bi ja Roblox da me plate toliko kod njega. Da zarađujem kon. Kurac njega Valorant da. Jo, kjer ti mene. Plaća, plaća. Plaća, plaća. Pljačka. Pljačka. Lik ima milionsku boću, nema. A Buraz, ono, da tako dobro igraš pub i da prestaneš, ja ne prestao. Ti? Bi, do sad igraš. Pa de, ne bi pro... Pa ne igra on da bi igrao dobro, nego da bi streamio kontakt. Dobro, ali ono... Ne, to, nego bi dobio pare. Ali kako toliko dobro igra? Ja volim gledat Danu, Ja je ubio, nekako tu. Vidao sam. Ima na kutu za to. Na, vidao sam. Nije, ne, super. Je li teško ubiti? Boga mi igra dobro, ono. Pozdrav. Znači, dok on je moj to sad sam malo. Na jedan sad, ali ja nisam imao hrme, što ne imam. Ja gledam, brate, kako tako gađa lik. Ona u rakedu trola. Ostane nje dvoje, ona trči oko da će hoće da uradi 360 nosko pokrene se i tiganj u glavu, pogodi ga i ubije ga. A moguće. To je sada se radi. Brate, kakav ti trebaš bi pro da bi to uradio, bok te mazu. Na kog si me smanjio, Toksik? Kako me čuješ? Na 42. Ala, ti me na 100, 100 nešto. Ja za tebi na 100, da, ja nemam češ mojte za tu roda, da. Ne češ niti moju. Što vam glasno baš? Ne znam, ne bojem. Kup ću prigušivače, najče. Prigušivače. A brate, ima da se sensitivity podupio. Neka, meni mogu dobro. Opa, all frame dropa, brate, gluvo. Ona i sad, kao. Ja imam isto frame-ova na very low i na ultra. Gluvo. Onako, oba, ona, ko da hoće da ti pukne, onako igrica, razumeš? Znači, brate, padne ti sa 150 na 20. Znaš kako se zaseče. Bog. Sjeće nešto. Hvala vam 4 like. Znaš ti, samo da se ovaj napavio na moju cestu. Ne, nisam što sereš. No, no. Ja tamo sam budem... Ala, sereš ti, brate. A da vidiš ti, pa brate, ono, ja prestao, ali ja, mi tamo si bili sinać u kalu, a da vidiš... Šta, ale, brate, ono, samo govori bubs. A, na pelinici isto moram priznati. Nisam ja ništa govorio tako. To je on sam govorio. To kaže, vidi kako nisam, brate, nisam. To je Alen rekao. Koliko ima godina? 14. Nemam ja vrlo. Evo ga Bulletproof, to ne lično su. Meet Bulletproof. A nije, a čita nas ubio. On su ti danas nuk, nas on danas na stan, kako su ti nuk. Pa ti ubio ne lik sa leđa. Gdje ćemo braći, hoćemo po čljinki, skula, milta, najče, moš. A ne ide mi se baš po čljinki. Ni meni brad, aj ger, aj ja bi odedio me. Na zgrade. Ajde, kako se sela kaže. Zgrade gore, brate, veruj. Sad, to je naš. Ne, nisam iskočio. Ne, mogu da ti iskočio. Uključ, brate moj. Daj, sam uključio ti. Aju. Frame drop. E, da upalim live na Discordu i kao mi pukne nešto i nema live. A ima lik, stvarno je jadan. A ima sam live, udruže baš u onog klipa ti se kao. A brate, zašto to radi lik, alaj, okej. Sam ja... O, la, brate. Nimam malo. Nema ništa, brate. Selak, ja idem u tvoju kuću. Na školu idem. Na školu, nema ih toliko. Ja, gotovo, kasno je. A oko nas 15 likova.
može help. Što ti je u kući? To je to što ti je dobro. Ja idem više. Tu je 2500. I meni isto, brate. Čekaj, nema da me ubije neko. Teleporta mi se, opuštano, brate, neće niko ubiti. Pa kome nokvo, kaže ti idemo na školu i zajebe. A kasno kažeš, kad smo već skoro sleteli. O, cela ti je rekao, idemo na školu. Ovaj ti je prisutio. Kaže idemo na školu, druže, ja idem na školu. Prevelik mi ping, brate, znaš ti koliko mi kasni igrica. A kas, tebi možda. Da, da. Šta radiš ti? Drži bandaže, bre. Vrati mi bar 5. To nemoj. U, ako, bogat je sad dobio 7 kill, nisam imao ništa. Bio me za nikoga. Da se kurkimo to sa makro. Isključi burst, retarde, stavi na single. A ne može kad bude igrica tako... Ma neće da mi reloada. Evo ga reloada. Daj mi bandaž. Vraću ti ako ti treba. Daš nahilo malo. Ma daj malo dobro. Ma nemoj, stani. Evo sad da se ja nahilam, pušamo i doviđenje. Ovu levu zgradu ćemo da je, ili ispred nas. Se bitava se učinilo kada je tu lik. Nije, mi se učinilo nego jesu. Čekaj se ovak. Pušamo ih, ješ čuo? Čemo dobro skočiti ili? Sad. Nema, ma nije tu. Ma jesu te glavu pogledali. Evo, levo, gore, znao sam. Pušaj Nikola, pušaj! Čuti ja već. Nemoj na bloku, tako. Evo ga, prišao nam jedan ovdje, dola. Gledaj dola. Možda, Pavle, možda, vidjet ću. Ali ne vjerujem. Moj napad je bio. Da. Sad što? Čekam, ovdje dola. Dole ovdje, trebamo ga ispušati. Ovo ga na meni. Kada se klanje tu nuli? Ispod nas je skroz dole, sad će nas ispušta, pazi. Razbi trožeta. Nam gdje je, dole. Dobro, evo. Opa, stala kvita. Ja ga zajebu. Evo, dobro. Ne vjerujem da će pa da lovim.
da ja ne mogu da vjerujem, tada je lik igra, ne znam šta da igra, eto. Turnir, najveći turnir. Koje pale, brate, da tu kempa tetečno. Pa čuo nas je pa zato. Pa kurac da se tu. Aj, da te, da sam ja, ne znam već gdje sam čuo, brate, ne bi. Ne bi nikad toliko kempao dole u onoj kutku. O, smori. Ja znam, jedva, ovdje koliko je zvuk sjeban, jedva možda skontaš na kom je sprat. A kamal unutra u kojoj je postori, nema šanse. Poraz, ja dok si igramo, tržim po putu, motor tek kad nas izgazi, tak, tad smo ga čuli. Pa ne može, sjebano, igrica je iskreno i sranje. Nije. Nije, samo da ga malo update-aju, brate, dobar bi bio. Dobar i sad, ali ono što fali. Šta je dobar, brate? Smo mi ušli. Mm-hmm. I uglavnom, brate, ti si kam ready. On samo, od jedan put uđe. A kurac je, brate, dobra. Mora da se postaje zvuk. Lule, no jedan. Brate, ja ne znam zašto toliko čituju. Ako bazovi, desi, da se čiter izbaste, da se zvuk full napravi nov. Ano, to je našo jesto počinu. Čitera čuve bić, tako da. Nije kakav... Ali... Kako vi igrate sve sinkom? Ali neko od vas igra sve sinkom? Da, ja. Kako možete igrati sve sinkom? Na nekom bolje radi. Da, nekom bolje radi. U meni, brate, previše klizi. Ali meni je lakše bez vesinka. Ma da. Ma ti si lakše bez vesinka. Možda mogu ja s vesinkom, brate, bolje, ono, ne dropa ništa. Najveće. Kaki, brate. Nema šanse da ti zasecka. To ću ja dopalim. Meni kasni, sad mi kasni, pre mi nije tako. Igrat će, jel? Sve sinkom. Da. I meni ko kao da malo kasni, da. To. A kad upalim već sink mi se s vama klika. A kad je isključen vesin kao, ko da neke sekotine, sve onako, ko drveća, ništa ne, pa da, s vesinkom bolje radi igrice sve. To se desjeta, nije opet se desjeta, jer meni nije na 60, meni je na 75. A premi radno na šta? Baš sam zadovoljno što sam uzelo od stu, majke. To se zove screen, kako se zove, screen. Dani su bez broja, imena i boja. Ljudi, ako ne bude išlo puno likova, ja idem u školu, zašto je bolje? To se zove screen tearing. Ja begi screen kaj tearing. Znate kad bude prava da se jumpa? Sad. Opet liko vidu. Mislim, idu na zgrade, ja mislim. Ajmo mi onda, idu na školu, idu na zgrade isto. Ma da. Ma ajmo školu, to bi lovo. Ma da, ajde. Što na školu već leteli, nemoj. Da, no. Na zgrade idemo. Isto, ono. Znači, ko sam. Friend dropa, ubit će me. I mene baca. Evo, pa. Ovo, baci me na... I kaže, ti meni... Dobra igrica. Znači, leti i baca, bok te. A! Help me, please. Staj, ti neće više pitat. Puće me. A isputuo sam ga, brat.
Brzo, brzo stani tu. Trčim, trčim. A ne mogu ni ja, jebote. Eto, ne mogu ni ja. A ne mogu ni... Ti glup. Pa brate, izgledališ me s lijeve strane, si ti glup, ti. Konju, ti skojiš i gledaš u njih i umjesto mali kuća. Što je rekao da možeš da me revivaš? Ja sam Rika pogodio 50 puta minimum, 50. Daba on guta metke. I šotkom jednom. Stavi quick join, brate, da nađe za sekund, pa šta nađe, nađe. Ako je, basta, basta. Basta, basta, basta. Erangela. Evo ovaj light best. Evo ovo su, ovo mi je najlepši. Onaj s patikama što sijaju i to. Evo ga. To su mi mali jaj Matija. Mislim, Matija me daje. A ne igra. Pametno. Ko bi još igrao lighta, sami reći, mislim da... Ko me je možda bilo solo, pa znam, ali... Ko bi još igrao lighta, da ima pravi. Ali ti igraš solo, reći, mislim, može, jeste možda ti igraš sa Rokim, pa ali igraš solo. Nije, to se ima, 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 ima. Onda ne igraš pravi, ovdje će koni. Pa ne, ja sam. Imat ćeš sa mnom, najjače. Što da ne igraš sa vas dvojica zajedno, ti još i naučiš. Ma nije to toliko problem, nego naš, ono kad mi onako počne malo frame dropat FPS, nekad mi zasečke malo. Na, ti ga sam pokažu stela svoj kanal, pa nisi vidio stanice zove, kaže ono, on snima pravi, rekao da, ali on ne zna da puti, poručio, pogledaj šta on izmišlja, ovo je ne zna da igra. Ja to je skopio ti, loše. Niš ni ti bio dobar kad si počeo pravi, ne bojiš. Pređe slajta na pravu, fix kontakt toko ono kogu. Igrači taj harderi, i da se kempaš u kući on te ubije, bog te kako. Ma ne je, nema toliko kempera, brate, po seru, kogod kaj skoro. Više ima likova koji znaju igre. Ne, nego, na primjer, ja sam prvi put kad sam igrao u kempu u kući. Znači, lik otvori vrata, sakrije se iza vrata, a čo kada je meni izleteo? Kuda VH ima jebate, dođi i ubio me. Pa, zvuk dobar, brate. A ne pomeram se! Nema ovo. Ma ti da ništa niš bura što se čuje. Da, kad na ništa niš čuje. Aj počinki. Ili imaš ono samo kao tk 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 na ništa niš. Kad menjaš na brzku, na auto. So. Single auto, to kad menjaš. Ja bio upao s Lunijem u game i ono koknuli me neki drugi likovi. Marko, šta ti pri... Pitam, Lunija ubio na parami. Ja i tri mom, tri ujutru, brate, ja dosta nemam takvim igra. Eko upada Lambo, ne znam šta. Ja, šta ti gen, neko... A znaš koliko ih ima koji... Morat ćete mi da skače, ne bema mani. Pa mi, pa i mi smo poravili. Znaš koliko ih ima koji čiti? A zašto to, brate? Šta? A da bi bili bolje, da. Nije ni čuda. Kad naludaš se ko bog i onda dođi i ubije te neki debil s cheatom. I plus igra, uzi još nešta, beži bre, brate. Nije u redu. Igram ja pre neki dan, ići prekice sa belim i s onim, znaj ko su. Lik nas s Karelom ispreja, pa koliko je bilo? 600 metara. Ne, nije baš 600, 300 metara. A failo sam lendanje, brate. Ja neću doletiti. Ima na prvo. Ima, ali će zadnji. Baš te što ne znam. Možete moći help? Ništa sad, aj ti gledajte. Oni idu u ove prve kuće, ja sam mrtav, oni u ove prve kuće idu. Oni ovdje idu, on ima. Te, slendaš tu. Vidiš taj kamp, kad dođe ovdje. Sad neki idu i ovdje. Ne, odmah idemo ovdje. Ne, iskrećalo me. Ne, brate. Paket loš to, gotovo.
Ima li sredina bez snega? Znači ti se raspasti kompjutera, možda što ti je paket plus bar. Ne, ne, skoro sam majmene udario, majmene umreću, vrat. Doletao sam nekako. Kud je lik, kada tu? Nemam pušku. Javila mi se bivša. Bivša ko bivša još uvijek u tu. Tako. I što si tebe? Ništa, kako je žasno, prase da komuniciramo. I tako to. Znaš, klasične babske priče. To su... Da je voli. Mislim, ne mogu ja reći da nju ne volim, mislim, ne volim. Kao sam prijavio. A, la, sam imao tu. Čemu slučaj ne grobio? Šela, kaj gaš taj aimbot? Brato, malo. Nije ako je čuo, da poprvom stavu. Gde je lik dobacimo? Ne, liko. Gde, markiramo? A, liko, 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 zeleno je. Imam ja SLR. Pitam te nešto. Ne znam, pa šta mene pitaš, brate, nisam ja vidio. Život. Jebote one, puco, nisam ja, ješ debil. Tu se slava, brate. Kaj slava, brate? Aha. Ono bih kroz samo jedan joo. Gore ti. Ne, ne, ja jebem ti, zašto sam debil sluča. Da znam da mi niko neće da moša bar. Ala, brate, želimo. I kuži, znači, gdje maš i glavu? Jebem ti, ooo, a neću njega jebote. No, jednog sam ubio i onog... Bukvalno, znam smjetak iz Uzija ispucao za, ma što sekund? Kontanat da brzo puta Uzija, brate, ali ne može da ispuca za 200 pinke. Ma da, to je tako volim. Pa ćemo čiki. Pa ćemo. Opet mi piše da nisam rili. Mama i tata mi dalje još nisu ništa rekao, ja znaš od kada igramo s ovo? Igramo od... Koliko je sad? 11. Kod 11 zvanje. Sahuk. Te, a, brate... Kako si ispravio nešto do cena? Toksik ili? Čekaj nešto da. Jes, ispravio sa keta na dvojku. Sa dvojke na keta. Pa ne, šta je to? To ja ne mogu dobija nikada. Pa, nemaš ruke. Ja rekao, nemaš drugi. Ne, ali veliki. Avo, legni se dole u vodu. Magla. Bravo, ti možeš, ti imaš, ja ne vjerujem, kod Nikola. Čido. Ne znam šta Nikola za tebe. Dobro. Samo što ja bez, pomao on je te. Staviš vertikalna 0.8 i Norikov. Aj, priznaj, stani s opštenom do vremena. Šta da sva? Mislim, ne u pubu, nego ovdje, na Discordu. Za meni brat vidio mi nik na... Dikada, šta je, tebi si neki narkom, normalan ti. Evo je brat streamer. Ladno, ja ne veram, pogledaj. Gdje? Evo. Šta radi? Brzo trči.
baš da. Vidio sam, brat, nisam čvaro. E, gdje bi sad mogli? Pa i Nanček. Kampu. Kampu. Hajde. Baš tu gdje si značio? Da. E, tu si došli ići. Tiš da djela daš mi se sada. A te ne igraš. Malo se puca, malo, ne možeš onako. Kad je cheater, šta? Šta ću da skočim na te, nalutam cima, ma vem, samo od jednom me ubi neko. Tako je, pravo si, bra. I ja, šta je ovo kiša iz... Prosto, šta je ovo ubi neko? Ala! Ala, ne večera. Boš, ne mi. Nema, aj vam, aj vam. Aj, hangare, hangare, desna. Gdje? Hangare, desna. Da, da. Ja, nema nikog, pa gledaj se povukri odmah. Zava, brate, tamo su mrtvi, nešli puške i ne. Evo ga, lik od mene puške nem. Lik od mene pušku nem. Znaš koliki paket los, brate, ne mogu da igram. Alaha, drago. Neću da puca, jebujem ti bongovo u pitku, jebem da mogu, ja ću to unati. Brate, neće da puca, uzi, znam si koliko zbraga na igrica. Meni ono, ja no, jednog vršio i jednog nokao bio, sačmom. Brate, dođi, onako teleporta se, nemaš majke mi da reloadaš, ništa nemaš. Na što se nam desilo? Ništa, toliko je paket to... Na što se mi desilo, ništa. A ništa, ne mogu da puca, ne mogu ništa. Wait, wait, please. I turn on my key. Ne mogu se vratiti. A znam ja zbog čega je sve ovo. Kupimo kompjuter i maš. I može. Na, dobio sam onaj helmet. Ne seri. Dobro, ovi. Dobro, kari. Onaj kao crveni, onaj crni, onaj, ali kao crvena na boje, naj... Najređe što se dobio. Ja kao crvena, znam, to što taj. Zove se onaj cast iron, što se teško baš dobio. Ne, sirot, ja se otkad ja imam taj helmet. Pa na ovom akauntu, ali na drugom već otkad ja imam. Ovo mi je novi, pa zato. Aj, redi se lako. Ma ne mogu da uđem u igricu, notre standing funny da joj nađem, u čas mene bez doga sam doma. Hvala koji ću te nađeš, ne imam. Kaj, ma ne mogu da ih nađem, jebem ti notre. Ma baga, baga mi. Baga bio. Aaaa. Koliko mi je žao što se otišću hit mene druže. I ostali u kartelu. To je to. Najveći fazo je što je vaš šef banovan. Lukta. On je banovan. Izbačeni smo iz hitmana. Da. I sad u kartelu se nema što raditi. Pa dobro, u kartelima su ostali samo oni koji su prebili. I sad primaju samo oni koji imaju 16 godina. Ispod 16 godina su ušli. Šećera. Ušla je, ušla. Ajde, ste ostali u hitmeni, a vjerovatno smo živio. Ale šta? Mi smo sa vama u ratu. Tako da ne možemo tu ništa. Lezite u vodu. Što? A da nemaš maša. A da opereš oči. A ne ležeš ovdje nego vam. Ovdje to ću samo ovdje. Gdje? Ovdje. Ma ti si gdje? Evo, ovdje. Ovdje, ovdje moraš. Dijem 24 tu mora, evo. Kako ja znam, ovdje moraš. Da, ali dole vučeš više. Ja je umočim na sekundi, sam to je... Sela,
vodi, ne. Šti retardira, to nisi lako. Kaj se ovo radi, sam sviđi? Gledaj, Kalina. Ajde, gledaj. Spin bot ima čovjek. Smiri se, retardo. Hvala šećera, brat. Hvala šećera, poput Feniksa, dižem se sve prvo. Toksik? Ovo moguće. Kad stisnem za DPI... Kad stisnem za DPI, kao, da viš promeni se kao onako boje u crveno, pa mi se vrati na plavo. Ovo je kada je bila. On idu u kampom. Vrci. Neću. Idemo svi onda u kampom. Hvala, ljudi. Ješto nam ne stavio? Ne, skačemo tu. Has been removed from the game. Sigurno je mnoštvo Google talent, taj ga je to. Ko je nalazio kao da to nije, kad imaš ti, da će nas dobiti? Ona je njegov drug neki, kad smo mi igrali. Ja, kaže. Tok se sjeći sve drugo, pa šta me izbacuje više? Pa šta me izbacuje, vjerovatno ovaj osto... Da, da, osto mi, ali na internetu. Samo čuš mene. Gdje je ugasi čit, brate, provalim ti, moja to, aj, tako. On samo čuta, druži, ugasi. Gdje su likovi, sve nešto ih ne vidim. Evo, da znam šta je liko, brate. Ispred kupca na mene. Ko je nešto? Uđi, uđi. Šef? Molim? Šef? Hoću. Šta si? Šta si vi? Na pijet. Šta vi ću nešto drugo. Može, može. Može, pa reći da ću upalit live pa da on... Ugaći ću live pa će on igrat. Ili ih ne padne. Na meni, na meni, na meni. Da, vrte pičku na terenu. Mrtvi, mrtvi. Mrtvi. Gdje su likovi? Umrli su likovi. Koji su tebe nokali, Selak? Slučio sam lajkim. Evo ti, dao sam ti nešto. To je pravi. No problem. Da, ko? Gorete, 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 stanicu. Znam, znam, znam. Love, love, love. Jedan dizat, ponam jedan dizat, ponimo. Ponimo. Dobro, dobro, dobro. Evo idem. To je to. Toksiki, naukti da frustrira me. Pa to imam mi za leđe još ti. Ne dao pravu toksik. U, četiri, daj mi ovu zajemku metaka, to. Šta još imam? Sedmice. To. Ja samo otresao ovog lika, piko, vrati, damo, cedar, ali ja bi... Ti spro. Njega je više ustala. Evo vam berajte. Aha. Mi imamo leđe još, mislim tamo lika. Toksik, hoćeš ovog tvojeg mutanta, mutavog? Sada ne, se niko berao. Ajde, ti to ubrati. Šta, neću. Uzo stranje. Ljudi! Pogu... Mogu, da pojačam mikrofon, a? Ništa se ne čuje, brate. Dobro, ti ja gledam. Sad, ja mislim, ja sad ću ga stream, samo da završim game. Pa da možeš ti da igraš. Pozdravim, pozdravim. Pozdravio te, Toksik. Da, pozdravim, čao. Pozdravio te i Selak jedan. Aj na paprikaš. Da, tak igra put. Kaži, čao, aj na paprikaš. Ne, kaži da se pođeš. Da, da.
pojačao sam mikrofon. Imaju neki gutaš. I Selak mi ovaj pomogao. Selak mi pomogao da napravimo. Pa da zapamtim. Rekao sam hvala, da. I sve. Doći ja u to napunije. Ajde, brate, ne leti. sve za gulaš. Vama, Vik, ja mislim. Ćao. Aj se try hard na maks. Kaže Čale, jel ti sviđa ta statura? A kaže, a sranje mi to što se čuje ta statura. A jevi ga. A ja, meni je predobro to, brate, kad čujem. Mnogo smo ih. Sala, koje ste godište, brate? Treću. No, se ponaša kod je deset. Oh. A čemu to? Ja SKS imam. Oh. Ma daj, brate, Pavle, brate. Ne, vrato, riješiš, meni tata da da idem u centar, ali neće on mene da tera ako neće idem. Ne znam, vidjet ću možda. Toxic leak, help aj. Pa? Leak. Najče. Mm-hmm. Hop, a jebate, ja zablokirao si me. Ono treba petica, meni treba sedmica. Treba mi hila. Nemam, ništa, baš ništa. Ajmo izlutat ovo, Selak. Idemo. SLR imaš, blok u tebi. Ali ne, to je slav za... SKS, najče. Ne, to je bolje od spreja. SKS. Tuuu, daj vam ti. Dani. A, ne, bilo kod sam. Ne da mi drugo. Ne, neće da mi drugo. Evo ga, daj. Ti uradimo spreji, pa niču daš ti meni SLR, ja tebi je. To, hvala ti, Alek. Daj mi 3x, evo ti 4, daj mi 3x, evo ti 4. Daj 3, molim te. Hvala ti. A joj, to je 3x SKS. Joj, 3x SLR. Joj, SLR. Joj, treba mi sedmica, joj, treba mi healova. Evo, tako, ima najpogled. Dok se, pa nešto, ako nije problem. Sam djeti. Hvala ti, brate. Šta si rekao? Aj, pa nesi, sa sobom, ako moš. Ne znam, ću vas mese. Ne ves. Ovo, evo, kar. O šeselar. Ja imam šeselar. Šta ni se osjeća vjerojatno na šeselaru? Ovo će jedan kar. Hoćeš ti šelak? Ne. Tok si, da li ostavim šeselar bolje ili kar? Ja ću kar. Da, ja ću ostaviti šeselar, ipak bolje spreje onako ima. Ja znam da toliko se karo, no dobro znam sve stvar, moću da vežbam. Evo, brate, ja vas lijepak. Ja moram ovaj da vratim lighting, to mi je zabolio se lighting. Da, majke me zabolio. Bez lightinga. I ugasio. Najveć. Ne mogu ubi se, još meni bulta ne boju, ono na maj. A, u to, brate. Ja vas lijepio, brate. Ja pospartijem sam da jedem, pa ono, ja, vi odigrajte koji ste jedan. Koliko ćeš dugo jesti? A šta znam, 5-10 minuta. Da znam da ovdje imam prodan. Miš meni je prodan minuta. Možeš. Zna Stella koliko mi ide leko. Ja bih ću ti rekao, idem kup čipsa u 10 sati, pa li ti mene trolaš ili šta, brate? Gle, ono ladno ono noša. Ne moraš prekida da neći tu. Dobro, hvala. Ipak nećiš. Nikad smo, a? Ipak nećiš doneći čalo sobu. Oho. Ipak nisi više gledao. Igramo ja i Selak, igramo 27. Neko me rafala. Ja Selaka, brate, ako sam ga hitao majkim, ja ne verujem. Ja došlo rafalo. Nisam dobro. Igrali ja i Selak. Ja i Selak 27, brate, šta? I uzeo ja kažem ujutru, česna ti kažem jedan da uzmeš sokom, kažem da uzmeš sokom, ko da uzmeš sokom. Kažem da ne umiju ulazim u game, rekao, sam je to 30 sekundi minut, bok se bređem, preko to uzem i kaj.
Ma cos'hai? Io lo so da meno un po'. Tu sei ferita? E da sono già ti annunciato da un malo streamer, no? Di Garlight. Sì, salta. Cosa c'è, ma... Non c'è la roba. No, già c'è. Allora. Mi riesce ogni male. O sea, la... No, già c'è. Non ho stella, non è stella, cacco euro, dramaticale. Neuro, dramaticale, dov'è? Dietro. Io, me to je lik nervira, toliko me lik nervira, ja ne mogu da verujem. On je stala, kad mi se ne gasim, sad pa li mini? Bagi. Po dva komada. Lik me toliko nervira, ono... Kaj je kolesa, kaže. Stali. Opušteno. A drugi me noka! No. Nemam, brate, nemam, sorry. Prij, molim te. Ne znam, diže, nemam, imam 10 bandaža. Dajem ti 5. Ne, imam 5. Ova ima, ti tu posto. Evo, stižemo, mi smo u lob. A sad stiže sa 3 strane. Hello, bye. Flasha me, znaš kako? Mada, ubi me ako mi nema cheat, aju, ovaj nema, beli, znaš kako kju bez ima lik. Hala. A nije njegov skin, brate. A kroz kamen ga, ma daj. Ma de, brate, stavi njih. Hvala. Stavi kao jut, vidiš kako trči. Halo, Nikola, bre, otvara, bre. Halo, Roki. Šta je, bre, malo? Đuro. Đuro. Ko je taj, brate? To je neki debil flash. Aj, brate, ne čekaj da ga banamo, fizičku mater. Gde je bane debila? Aj, majmuna, stvarno. Šta si rekao, Nikola? Smaraš. Idem, uvijek. Ja te... Gde je bane ga, molim se sada da te bane. Liva, hvala je bane. Ne, moraš liva, ti sam će bane. Kaj ćemo mu? Uvijek mi tu pričaš ti njeze, tu neki pojeti. Uvijek. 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 Sela, ko stoji redi? Ne čuši, ne čuši. Ne čuši. Ne čuši. Hvala svećina. Kupu Feniksa, ti znači spri. Samo sam kući idemo bolu. A da me neko nije da je mute. Ne. Prvo si se nešto ja... Još jako slabo, pa onda. Zapevajte. Zapevajte. Svod, bas, svod, bas, svod, bas, svod, bas. A, joj, smis, aj, seri, a, ja. No, važi. Can't do that.